Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Meda jeste tvoj prijatelj, on i tvoja mašta nek sad vode te. Drug je to naš, Charlie Meda vaš, budi njegov prijatelj. Drug je to naš, Charlie Meda vaš, budi njegov prijatelj. Charlie, muzička zvezda. Jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem. Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? Evo ga! I pretvaraš se da si kokoška. Volim kada to radiš. Pretvaraš se kao da ćeš da sneseš jaje. Ne, nisi kokoška. A dobro, da pogađam ponovo. A, znam, ti si kokoška koja nešto čisti. A, pa, znam. To je gitara, a ti si rock zvezda. Sada praviš poze kao prava rock zvezda. Da li ti je zabavno? Sigurno imaš puno obožavatelja, Charlie. Da li ćeš imati veliki koncert za nas? Wow, to je lep auto, Charlie. Da li te voze na tvoj koncert? Pa zar to nisi mogao da prepešačiš, Charlie? Wow, ti si poznat! A, vidi, Charlie, to je tvoja garderoba. Wow! Vidi ti njega, ti si prava rock zvezda. Izgledaš divno u tom srebrnom plaštu. Lepo ti se slaže uz tvoje krzno. Da li ćeš sada da počneš svoj koncert, Charlie? A, neko drugi prvo otvara koncert. Dame i gospodo, molim vas da pozdravite našeg prvog gosta, MC Riveta! Divno pleše. Wow! MC Rivet je bio odličan. A to je tek bila predgrupa. Jedva čekam da vidim šta će biti dalje. Dalje, na programu, molim vas da pozdravite fenomenalnu Belarinu. Bela je apsolutno fenomenalna. A, vidi taj piruet. Ona je neverovatna, zar ne, Charlie? Ali ti si sigurno mnogo bolji. Jedva čekam da te vidim. Šta je bilo? Nisi valjda zabrinut? Charlie, nije valjda da imaš tremu? Dame i gospodo, vreme je za fenomenalnu, najveću rock zvezdu ikada, Medu Charlija! Charlie, sve će biti u redu. Ne brini. Ne brini, ti si prava rock zvezda. Publika te voli isto kao što voli i sve one pre tebe. Napred, Charlie. Budi zvezda. Charlie? Charlie?
Charlie! O ne, Charlie stvarno ima tremu. Hajde, Charlie, ne možeš da ostaneš tu zauvek. Sve će biti u redu, ne brini, možeš ti to. Imaš veliki srebrni plašt, kao prava rock zvezda, zar ne? I imaš super gitaru, baš kakvu treba da ima rock zvezda. Vidiš, svi tvoji prijatelji znaju da ti to možeš i misle da ćeš biti super. Da li izlaziš na binu? Napred, Charlie, možeš ti to, znam da možeš. O, odlično, Charlie, bravo, Charlie. Ti si prava rock zvezda. Ali i Rivet i Belarina su takođe zvezde. A divno je šta se možeš da učiniš pomoću mašte. Doviđenja, mali medo Charlie. Vidimo se uskoro.